Dobar dan, drage kolege. Dobrodošli na posljednju konferenciju za štampu predsjednika Vlade Srbije Aleksandra Vučića u ovom mandatu. Hvala što ste sve vreme bili sa nama i nadamo se da ćemo našu saradnju nastaviti. Nakon obraćanja predsjednika predviđena su pitanja, tako da imate vremena, a nakon pitanja ste svi pozvani na koktel. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega hoću da se zahvalim građanima Srbije na podršci koju su pružali radu Vlade Republike Srbije, jer Vlada Srbije ne bi mogla ništa, ama baš ništa da uradi u prethodnom periodu da nije bilo građana Srbije i njihove podrške. Da nije bilo želje da menjamo sebe, da menjamo svoju zemlju uprkos teškom nasleđu i teškom nasleđu ne samo zbog kritike onih koji su pre nas vladali Srbijom, već zbog toga što smo živjeli u takvim vremenima decenijama i što smo malo toga menjali. Podsjetit ću da smo se od 2014. godine suočili sa najtežim poplavama u savremenoj srpskoj istoriji, da smo uspešno iz toga izašli i da smo tako izašli da, mislim, bez jedne jedine afere, sav novac, i to ogroman novac, potrošili smo praveći nova mesta, nove gradove, nova sela. I danas ako odete u Obrenovac, uprkos činjenici da ćete uvek pronaći ponekog nezadovoljnog, vidjet ćete grad koji je lepši i noviji i moderniji, drugačiji od onoga kakvog smo ga zatekli posle te užasne noći. U toj 2014. doneli smo odlučujuće odluke i promene koje su trasirale put Srbiji napred. Od donošenja novog zakona o radu, donošenja novog zakona o stečaju, donošenja novih i mnogih reformskih zakona. I uspjeli smo tada i u tom trenutku da trasiramo put fleksibilnom tržištu rada u našoj zemlji, onome što je odlika ozbiljnih i uspešnih i odgovornih kapitalističkih zemalja, tržišnih ekonomija. Uspjeli smo posle toga da iz godine u godinu smanjujemo nezaposlenost, da povećavamo zaposlenost i ponosan sam na činjenicu što smo u apsolutnim brojevima, a mi smo, složit ćete se, jedna mala zemlja i po broju stanovnika i teritorijalno u Evropi, da po broju, u apsolutnim brojevima budemo 6. zemlja po broju zaposlenih direktno uz državne subvencije u 2016. godini. Ja verujem da će se taj trend još uspešnije nastaviti u 2017. godini, 2018. godini, godinama koje dolaze. Posle teške 2014. godine, već u 2015. godini, uprkos merama fiskalne konsolidacije, ostvarili smo rast bruto domaćeg proizvoda od 0,8%. Zatim u 2016. već na 2,8%. Ove godine očekujemo da nam drugi kvartal bude veoma dobar, treći i četvrti kvartal da budu odlični. Očekujemo rast od preko 3% do kraja godine. Sledeće godine procena MMF-a i Svetske banke da to bude preko 3,5%. Što je u svakom slučaju najmanje dvostruko više od proseka rasta u zemljama Evropske unije. Nama taj rast nije dovoljan. Potreba nam je veći rast jer je naš zaostatak za zemljama Evropske unije po standardu stanovništva, po onome kako ljudi žive, mnogo veći. I zato ti brojevi moraju da budu i bolji i veći. Ono čime se posebno ponosim, to je činjenica da danas nemamo deficit u budžetu, kao što smo imali minimalni deficit opšte države prošle godine na 1,3%, a ne 1,4% kako je zvanično zapisano. Bilo konačne brojeve smo dobili 1,3%, pri čemu su vam projektni zajmovi i ono što su opštine uzimali iznosile više u tome nego što je iznosio deficit Vlade Republike Srbije. Vlada u ovom trenutku nema deficit i završit ćemo maj mesec sa 9 ili 10 milijardi suficita. Očekujem da se taj suficit pojača u junu mesecu jer je predviđeno da imamo 5 milijardi suficita u tom mesecu, tako da ćemo prvu polovinu godine, uprkos očekivanjima da budemo u deficitu od 700 miliona evra, završiti sa suficitom od oko 100 miliona evra, možda nešto jače. Ovo sam rekao zato što sam ponosan na činjenicu da, zahvaljujući građanima Srbije, njihovom strpljenju i trpeljivosti, narednom predsjedniku Vlade ostavljam dobru kasu, sa likvidnošću nema problema, dakle cash flow nikakav problem nije danas u Vladi Srbije, sa solventnošću nemamo problema. Visina javnog duga na današnji dan
današnje jutro je 67,1% bruto domaćeg proizvoda, dakle to obaramo polako, ali sigurno naš je cilj da do sredine 2019. to stabilno spustimo ispod 60%, ispod nivoa Maastrichta, time ulazimo u red apsolutno uređenih zemalja, više nismo prezadužena zemlja od tog trenutka i tada možete da uzimate investicione zajmove kojima podižete bruto domaći proizvod na nivo od 4, 5 i 6% na godišnjem nivou. To su stvari zbog kojih sam veoma zadovoljan, zbog kojih sam veoma srećan i mislim da će disciplina u trošenju novca biti suština ponašanja i buduće vlade Srbije i verujem da će oni nastaviti takvim putem da se svi ponosimo njihovim radom i našim zajedničkim delom. I to otvara mogućnosti, kao što sam već više puta govorio, za plate i penzije i presrećan sam zbog rasprave u onim medijima koji me kritikuju, koji govore nije 402 ili 403, nego je 401,4 evra i nasmejao sam se. Zavisi naravno od dana koji kurs uzmete, ali nasmejao sam se jer su me ti isti kritikovali da sam pre nekoliko dana da je plata 370 evra i da je nedovoljno veća, a uvek su ranije govorili da se plate smanjuju u Srbiji. Dobro je da konačno priznaju da stvari idu na bolje, ići će još bolje i to će svaki građanin ove zemlje moći da oseti. Takođe hoću da se zahvalim predsjedniku Republike Srbije što je u najtežim trenucima podržavao vladu, posebno prilikom provođenja mera fiskalne konsolidacije i da se zahvalim još jedanput svim ministrima, svim državnim sekretarima, svim radnicima u javnoj upravi koji su vredno radili, a koji nisu kukali zbog smanjenja plata. Oni su jedini kojima ništa nismo vratili, ništa nismo dali i oni očekuju i takav će biti, pretpostavljam, i dogovor sa budućim premijerom da se pre kraja godine, zahvaljujući rezultatima koje smo postigli do sada, omogući rast plata i penzije u javnom sektoru. To će značiti rast minimalne zarade, što znači za oko još 350.000 ljudi, uglavnom u privatnom sektoru, tu je negde oko 30.000 u javnom sektoru, dakle da će i one imati najmanje, minimalno, dakle 8 do 9% povećanja svojih primanja. Što vam se odmah na prosečnoj plati drastično oseti, jer najviše dobijate povećanjem takozvanih minimalnih zarada. Želim da kažem da je Srbija danas, ugled Srbije u svetu je značajno viši nego što je ranije bio, nego što je ikada bio, ali ja i dalje nisam zadovoljan. Moramo još mnogo da radimo, još mnogo toga da gradimo, da bi imidž Srbije u svetu bio još bolji, da bismo mogli da računamo na širu podršku međunarodne zajednice. Kada kažem međunarodne, kada izgovaram taj eufemizam međunarodna zajednica, ja ne mislim samo na zapadnu hemisferu, mislim naravno na Evropsku uniju kojoj težimo. Uveren sam da će to ostati strateški cilj vlade Srbije, ali mora da je ostane jedan od strateških ciljeva i dalji razvoj i unapređenje najčvršćih prijateljskih i tradicionalnih odnosa i sa Ruskom federacijom i sa Narodnom republikom Kinom i sa mnogim, razume se, i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, to su naši ključni prioriteti za budućnost. Mislim da smo uspešno štitili naše državne i nacionalne interese kroz teške razgovore koje smo imali vezano za Kosovo i Metohiju. Mnogo toga će se ne lako po tom pitanju dešavati u budućnosti, ali mislim da smo imali istovremeno odlučnu i razumnu i racionalnu politiku, da čuvanje mira i stabilnosti smo uspeli da obezbedimo, rekao bih, normalan i pristojan život u Srbiji. Takođe, otvorili smo najveći broj fabrika, industrijska proizvodnja nam u prvih 5 meseci, imamo podatke precizne za prva 4, imamo samo prve podatke, preliminarne podatke i za 5. mesec, 5. mesec je najbolji po tome, april iza toga, dakle, industrijska proizvodnja odlično ide, industrijska proizvodnja je motor, prerađivačka industrija je motor razvoja Republike Srbije, tu imamo ubedljivo najveći rast, drastično se popravlja stanje u energetici i rudarstvu u aprilu mesecu, verujem da u mesecima koje su pred nama da će u tom sektoru situacija biti još neuporedivo bolja. Za vojsku i policiju smo, što se tiče opremanja i naoružavanja, uradili više nego u prethodnih 35 godina. I dakle, po broju uniformi koje smo kupili, svega onoga što je potrebno za opremu vojnika i policajaca, do oruđa pre svega i oružja za vojnike i policajce, i nastavit ćemo sa tim trendom i u narednom periodu, jer nama su potrebne moderna vojska da u svakom trenutku
bude prevencija za bilo kakav napad i pokušaj agresije na našu zemlju, ali i moderna policija da bi mogla da se obračunava sa kriminalom, sa korupcijom na najozbiljniji mogući način i da svako dobro razume da država ima monopol fizičke prinude i da nikome neće dozvoliti da ga ugrozi. Istovremeno želim da saopštim da, rekao bih, u sferi kulture po prvi put sa sigurnošću možemo da kažemo da će ove godine biti završeni Muzej savremene umetnosti i sledeće godine Narodni muzej posle više od decenije zatvorenih vrata, da se time dodatno poboljšava ponuda ne samo u kulturnoj sferi, već turistička ponuda za sve one koji u Beograd dolaze, ali pre svega za građane Srbije, koji će mnogo više moći da nauče o svojoj zemlji, o svojoj istoriji, o onome što je prethodilo, ali i onome što dolazi u vremenu ispred nas. Takođe, u sportu smo u poređenju sa vremenima od pre 12, 13 godina ili od pre 8 godina osvajali 2, 3, čak i 6 puta više medalja. Jedan od razloga je taj što smo u vrhunski sport uložili najviše novca u savremenoj istoriji Srbije. Govorio sam o kulturi i sportu na ovakav način jer obično ne govorim o kulturi i sportu i verujem da ćemo u narednom periodu uz nauku i kulturu i sport moći još više novca da uložimo u obrazovanje i u obrazovanje želim da kažem da ću i kao predsjednik Republike Srbije zajedno sa Vladom želeo bih da tu ponudu javno iskažem i civilnom sektoru, jer svi zajedno i kompletno društvo mora da razgovara o principima, o metodama učenja, o tome kakve obrazovne profile želimo ljudi u budućnosti, kakvu nastavu želimo. Oko toga nije moguće da samo Vlada ili bilo ko donosi nekakvu odluku, za to nam je potreban konsenzus apsolutno celog društva i zato je važno da sve aktere koji mogu po tom pitanju da pomognu, da u to uključimo. Mislim da nam predstoji velika borba u okviru poglavlja 23 i 24 da Ministarstvo pravde ubrza svoje aktivnosti i verujem da će gospođica Kuburović to nastaviti na uspešan način. Važno je da se sad i sa Agencijom za borbu protiv korupcije i Savetom za borbu protiv korupcije da se konačno popune upražnjena mesta, da ta tela počnu da rade, da se donese novi zakon u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ne samo zato što su nam to uslovi, već zato što vladavina prava nam znači više investitora, više ljudi koji će da dolaze u našu zemlju, da ulažu novac jer će se osjećati sigurniji i znaće da su uvek zaštićeni. Što se zdravstva tiče, mnogo puta sam govorio, socijalnog sektora takođe, rekao bih da poljoprivreda otvara nove šanse, da idemo u ubrzanu modernizaciju i što se tiče mašina, tehnika, tehnologije, svega što je potrebno, ali bih rekao i ubrzano jačanje prerađivačke poljoprivredne prehrambene industrije i mislim da u tome leži jedan od razloga i načina kako u budućnosti da povećavamo svoj bruto domaći proizvod, kao i u namenskoj industriji Srbije koja je, rekao bih, veliki izvor potencijalnog rasta naše ekonomije u budućnosti. Ministarstvo finansija će imati ogromnu ulogu u budućnosti da pre svega reformiše dodatno poresku upravu koja je dobro radila u prethodnom periodu, ali potrebno je još mnogo toga da napravimo. Kada to budemo završili, onda sam sasvim siguran da možemo da očekujemo još bolje rezultate u naplati prihoda, a rashodi moraju, kako sam rekao, velikom disciplinom da se drže pod kontrolom. Takođe, uveren sam da ćemo u spoljnoj politici nastaviti svoj evropski put i, kao što sam rekao, čuvati naše tradicionalne prijatelje i u tom smislu već u narednim mesecima očekujemo ili u narednom mesecu očekujemo otvaranje novih poglavlja na našem evropskom putu. Kao što znate, i mislim da je to veoma važno da se ukaže, a nisam, iako sam govorio, danas ću pokušati da vam pokažem svima ovde kako to izgleda sa... Ljudi u redu, ljudi, jeste. Kako to izgleda, pokazat ću vam da bi ljudi mogli da razumiju zašto bi svi morali da znaju geografiju. Dakle, ovo je reč o putu koji ide kroz centralnu i zapadnu Srbiju, ključnom našem putu, rekao bih, u kojem smo
maštali decenijama još od završetka Drugog svjetskog rata. Neki su govorili da to Broz i neki drugi ljudi nisu želeli upravo zbog kraja kroz koji prolaze da se ikada izgradi autoput, ali da ne ulazim u te detalje, mnogo je on izgradio da bih ja tako lako u te stvari poverovao. U svakom slučaju, sem ove deonice ovde, što građani Srbije mogu da vide, Surčin-Obrenovac, pogledajte, sem tih 17,8 km koji će biti izgrađeni do kraja sledeće godine. Čitava ova deonica, dakle Obrenovac, Ub, Lajkovac, Ljig, Ljig-Čačak smo sada već pustili, to je 40 km Ljig-Čačak, već smo otvorili tu deonicu. Kao što vidite, Ljig-Lajkovac nam je ostao, Ub-Lajkovac smo završili, nismo pustili zato što bi bilo iz njive u njivu, dakle, ali je završen autoput. Ja stvarno ne znam, jedino da... Dakle, Ub-Lajkovac je završen, ostaje nam još Obrenovac-Ub i ostaje nam Lajkovac-Ljig. Ubrzano teku radovi, jedini nam je problem ovde jedan tunel, dakle, oko kojeg se mnogo mučimo, da vam iskreno kažem, ali verujem da ćemo sve to završiti i da ćete ove godine, dakle, za Beograđane, Novosađane, sve ostale koji idu ili u Crnu Goru, koji idu u Užički kraj, Zlatibor, koji idu na Taru, koji idu na Pešter, bilo gde, dakle, da znaju, dakle, da će moći od Lajkovca, kod Ćelija od Lajkovca da se uključe, da idu do Čačka autoputem, neki drugi od Obrenovca takođe će moći preko Uba da idu autoputem, a od kraja sledeće godine, pošto ovde imamo taj jedinstveni most, dvostruki most koji ide preko Kolubare i preko Save, dakle, Surčin-Obrenovac, da ćemo i to, on je ovde negde, da ćemo i to uspeti da završimo, i onda nam ostaje sledeća tačka, to je Čačak-Požega, 31 km ukupno, od Požege kasnije 60 km do Kotromana, to nam je za put prema Sarajevu, i ostaje nam naravno od Požege 107 km do Boljara, do granice sa Crnom Gorom. Dakle, da imate u vidu, ništa od ovoga o čemu ja govorim nije bilo pipnuto pre nego što sam ušao u vladu i pre nego što su naši ministri krenuli na tom poslu da veoma ozbiljno i marljivo rade, i ja sam im veoma zahvalan na tom. Zorani Mihajlović i Aleksandru Antiću. Ovo je, prvo ću još jedan oko autoputa, pa ću se vratiti na železničku infrastrukturu. Vidite, ovo je istočni krak koridora 10, to su dve ključne, rekao bih, stavke u razvoju naše putne infrastrukture. Ovaj deo već je do proseka završen, završili smo i ovaj deo do Bancareva. Vidite, tu nam je najveći problem. Tu je tunel od oko 800 metara Bancarevo, koji je najkomplikovaniji na tom delu, i mnogo muka smo imali i sa Kosinama i sa svim mogućim oko toga, i tu nam ostaje taj deo od 12 km do Crvene reke, odnosno do Bele Palanke. Ovaj drugi deo smo najvećim delom već završili, od Pirota ovde smo takođe dobar deo završili, ostaje nam problem još obilaznice oko Dimitrovgrada, to je ukupno, ako se ne varam, 84 km, samo me pustite da proverim još na sekund ovde da nisam pogrešio slučajno. Obilaznica oko Dimitrovgrada je oko 9 km, to je ono što nam je problematično, i ostaje nam ovo Crvena reka, Čiflik, to nam nije problem, to smo već završili, nego do Crvene reke. Tako je, Bancarevo, Crvena reka, kao što sam rekao, 12,3 km. I onda ćete imati kompletno sve tih 84 km završeno i pristup bugarskoj granici i Sofiji na najlakši način. Ovde smo već završili put Grabovnica-Grdelica i otvorili ga. Završili smo ovde Vladičin Han, Donji Radovac, 28 km, i već smo otvorili taj deo puta. Ostaje nam ovaj najteži deo puta kroz Grdeličku klisuru. Ovo su, vidite, ovo je tunel Predejane i tunel Manele. Tunel Manele je najduži tunel u našoj zemlji, oko 2 km je taj tunel, najkomplikovaniji je. Tu smo imali i udare NATO-a 99. i rušenje i mostova i velike probleme. I užasno je težak teren, ali ja verujem da će naši građevinari, naši junaci to uspeti da, jer to rade kao podizvođači naše firme, da će to uspeti da izvedu i da njima i njihovim radom možemo da se ponosimo. I ostalo nam je dole još ovo malo parče. Vidite, to je
to je Srpska kuća Levosoje i to mora da bude već pre kraja ove godine. Tako da ćete već sledeće godine samo malo parče, ne već sledeće, već ove godine ćete samo malo parče ići bez autoputa, dakle sledeće godine svakako u punom profilu autoput onima koji idu u Grčku, Makedoniju ili na neku drugu stranu ili preko Kavale na Tursku, a ne preko Bugarske. Što se tiče železničke infrastrukture, tu smo radili mnogo, a rezultati nisu sasvim vidljivi, ali kada pravite sistem, uvek morate da krenete od najtežih stvari, pa tek kasnije da radite druge stvari. Uradili smo ovaj deo do Kovačevca, uradili smo Mala Krsna, Velika Plana, 35 km, uradili smo Gilje, Ćuprija, Paraćin, dakle, to je ono što nam sad ide. Ono što radimo sada, što se završava, to nam je Beograd, odnosno 77,6 km. Ono gdje imamo problem, ovdje smo uradili Vinčevo, uradili smo Vranjska Banja, Ristovac, dakle, ali to su sve parčići pruge koja mora da bude urađena na drugačiji način i koja sva mora da bude modernizovana. Već su nam u toku radovi Stara Pazova, Novi Sad, otvaramo najteže radove za nas sa Kinezima, Beograd, Stara Pazova, tako da ćemo brzo završiti u roku od 1,5 godina, ako se ne varam, uz završetak Žeželjevog mosta koji je do kraja 2017. godine ovde u Novom Sadu, da ćete za 1 dana i nešto moći da se vozite za 45-50 minuta do centra Novog Sada, centar Beograda, centar Novog Sada. Samo da proverim da li sam rokove pogrešio ili nisam, ali mislim da nisam. Ovo je 4. kvartal 2017. To je ono što bi trebalo da bude rok. Tako da sam rekao, uz ovo sve što smo uradili oko Pančeva i trasu ka Vršcu, bude završeno pre kraja 2017. godine. Naravno, pruga Beograd-Subotica bi trebalo od dana polaganja kamena temeljca na subotički deo najviše 3 godine da traje, a mi smo se dogovorili sa kineskim predsjednikom da traje 2,5 godine, pošto ćemo to da položimo u oktobru, kraj oktobra ili početak novembra, kad je summit. Još nije utvrđen datum, ali kraj oktobra ili početak novembra, računajte 2,5 godine posle toga, znači kraj 2019. godine već ćemo imati kompletnu prugu što se srpskog dela tiče prema Budimpešti. Ovo sam želeo da vam pokažem, da bi ljudi videli šta je to što smo uradili kada krenu kiše velike i navale, pošto ja mogu da mislim šta bi se nama dogodilo da imamo 13 mrtvih i koristim priliku da izrazim saučešće predsjedniku Putinu i premijeru Medvedevu zbog onoga što se dogodilo u Moskvi. Pogledajte, samo su ovo vodoprivredni objekti koje smo uređivali, reke koje smo koristili i zbog kojih smo uspeli da sprečimo katastrofu. Da nije bilo naših ranijih radova, imali bismo punu katastrofu u Krupnju, gde je za jedan dan palo 4 puta više nego za prosečni mesečni nivo. Ali pošto smo uspeli i Kržavu i Čađavu, da i Bugaršticu da dobrim delom ukoritimo, Likodru manjim delom, morat ćemo i Likodru celu, ali za to nam treba, ako se ne varam, još negde oko 2 miliona evra, ali pogledajte, ovo je mreža bez voda Vojvodine, jer su vode Vojvodine, neko je to ostavio iz sumanutog razloga da bude van sistema Srbija voda, iako nemaju bujične vode, imaju 5 puta veći budžet, takođe iz nepoznatog razloga, ali to su stvari koje će morati da se ispravljaju u budućnosti. Imamo pokrajinsku vladu koja odlično obavlja posao i koja radi u saradnji sa vladom Srbije, tako da verujem da će se te nelogičnosti ispravljati. Ali pogledajte, gotovo svuda kako je to tačkasto raspoređeno, radovi koje smo pravili i koje smo uspeli da uradimo. Zašto sam govorio za železnicu malo pre? Pogledajte, kada budemo sve uradili kako planiramo, od Subotice do Niša, sve kao što smo imali putne koridore i zatim i ka Crnoj Gori. Mislim da je to nešto na čemu ćemo uspeti da na ozbiljan način radimo u budućnosti, a ovo nešto što ćemo najbrže da radimo, vidite ovu svetlo-plavu liniju ili tirkiznu boju, ako ja dobro boje prepoznajem, od Čačka do Pojata. To je u stvari glavni moravski autoput koji ćemo da radimo. To je ključni autoput za Republiku Srbiju, za spajanje istoka i zapada Republike Srbije, za, rekao bih, uvezivanje Šumadije i Pomoravlja sa svim drugim delovima Srbije.
Tu već razgovaramo sa različitim investitorima, tražimo najpovoljnije načine da to rešimo i istrajavaću kao predsjednik Republike. Istrajavaću kao predsjednik Republike na izgradnji puta Niš-Priština. Pošto sam slušao mnoge ljude čije izjave ne mogu da komentarišem, jer želim vama da pokažem. Pogledajte, samo do Merdara da gledate, da ne gledate do Prištine, da ne govorim da ovde u južnom delu Prištine u Gračanici žive Srbi, da ih živi 35.000. I da ovde u Kosovskom Pomoravlju, pa sve do Vitine, živi još 35.000 i u Štrpcu još 18, 19, 20.000 Srba. Da o tome uopšte ne govorim. I o njihovoj nebrizi za Srbe koji tu žive. Dakle, ali da pogledajte samo kroz koji deo taj autoput prolazi. Merošina, Prokuplje, Pločnik, Kuršumlija, kroz najnerazvijeniji deo Srbije. To je za nas spas. Kada tu budemo imali autoput, bit će mnogo lakše i našim turistima i našim penzionerima da odu i do Prolom banje i do Lukovske banje i do Kuršumlijske banje koju ćemo, nadam se, da obnovimo. Da odu u Toplicu, da odu u Prokuplje biznismeni, da ulažu novac. Biće lakše svima kada imaju autoput da to naprave. Ono dalje što moram, pokazao sam vam već i rekao, na put prema Boljaru i ovo je taj put Požega, Užice, Kotroman koji ide dalje ka Sarajevu, gde bismo do Sarajeva mogli na najbrži mogući način da dođemo i gde bismo pre svega centralnu Srbiju spojili sa i istočnim delom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali i Srbe iz Beograda sa Srbima iz Hercegovine, ali i muslimane, Bošnjake iz Novog Pazara, Tutine i Sjenice sa Bošnjacima iz Sarajeva, ali istovremeno bismo spajali i Srbi i Bošnjake. To je jedna vrsta, ja sam to zato želeo ovde da vam pokažem. Ovo sam ja crtao lično, dok su neki drugi crtali nekakve granice i tako dalje, ja sam se trudio da ucrtavam autoputeve i železničke koridore. Vidite, ova je plava linija, ova žuta linija, ova crvena linija, ova linija je upravo to što sam vam govorio, koji ide do Sarajeva. Tu sad postoji spor u Bosni i Hercegovini, da li da taj autoput, pošto prolazi kroz Goražde, da li da ide preko Rogatice ili da ide preko Prače, da li da većim delom ide kroz Republiku Srpsku ili da ide jednim delom kroz Federaciju Bosne i Hercegovine. To je njihova unutrašnja stvar. Za nas je važno da to spojimo i sa Višegradom i zbog onoga što imamo kao istorijsko nasleđe i Andrićevo, ali onoga što je Emir Kusturica nama danas ostavio, dakle Andrić grad, time ćemo to približiti i Beogradu i Novom Sadu, ali i Nišu i svim ostalim delovima Srbije. To je ono što sam ja po tom pitanju imao da vam kažem i da sumiram i rezimiram u nekoliko rečenica. Mi smo radili u teškim uslovima i teškim vremenima i nije taj posao bilo lako obavljati, ali sam ga obavljao kao predsjednik vlade sa najvećom srećom, sa najvećim zadovoljstvom i najvećim ponosom. Živite i bar 7,5 miliona ljudi u ovoj zemlji živi za to da nešto može da uradi za svoju zemlju, za svoje građane. Danas, ja moram da kažem da sam imao tu priliku da nekoliko godina radim najbolje moguće za našu zemlju, da radim ono što se mnogima nije dopadalo, da radim mnogima što neki nisu želeli ni da čuju ni da vide, ali mislim da je to na kraju krajeva donelo najbolji mogući rezultat za Republiku Srbiju. Hoću još jedanput da se zahvalim svim građanima Srbije na ogromnoj podršci, neretko čak i ljubavi tih običnih ljudi koji su dobro razumeli koliko se neko bori za interese naše zemlje, koliko se neko bori za interese našeg naroda i ja sam zahvalan svim ministrima koji su pokazali ogromnu energiju, aktivizam, želju da urade nešto za svoju zemlju i za svoje građane. Istovremeno hoću da se zahvalim vama novinarima zato što ste uvek želeli da čujete nešto više, zato što ste bili i oštri i tražili više, a ja ću uvek da odgovaram na veoma profesionalan način. Nikada nikoga nisam tužio za bilo šta što je izgovorio ili napisao u ovoj zemlji, ali isto tako nikada nemojte da pokušate da mi zabranite ili bilo ko da pokuša da mi zabrani da govorim svojim pristojnim jezikom, jer nikoga od vas nikada nisam uvredio, da vam odgovaram na sve što govorite, da odgovaram i na neistine i da uvek govorim ono što mislim. To ću pravo zadržati za sebe u budućnosti, time se ponosim i neću toga nikada da se stidim. I nikoga se nisam plašio do sada, neću se plašiti ni u buduće.
Ono što još mogu da poručim građanima Srbije, nisam ih lagao, rekao sam im istinu, ta bolja vremena svakoga dana dolaze i osjećat će ih iz dana u dan ljudi koji su dobronamerni, vidjet će na svakom mestu. Dovde da ste došli, mogli ste da vidite desetine novih zgrada, obnovljenih fasada, desetine i desetine gradilišta kako nikada u Beogradu niste videli. Danas u Beogradu imate 14 puta više gradilišta nego što ste imali u martu 2013. godine. Za samo 4 godine. 14 puta više. Ne 14% više. 14 puta više. Ja mislim da i to nešto govori. Više gradilišta imate i u Nišu, i u Novom Sadu, i u svim drugim našim gradovima. Verujemo da će se taj trend nastaviti i verujem da će ljudi u Srbiji verovati u svoju Srbiju, jer to je najvažnije. Moja poruka ljudima u Srbiji, moja poruka svima u budućoj vladi Srbije jeste da svi veruju u sebe i da pre svega vole i veruju u svoju Srbiju. U Srbiju sam verovao, u Srbiju verujem i uvek ću da verujem i siguran sam da će Srbija biti dobro, veoma, veoma dobro mesto za život. Izvolite ako imate neko pitanje. Hvala predsjedniče, izvolite kolege. Sanja, Studio B, Sanja, izvoli. Desetine fabrika koje su podignute iz ruševina, stotine kilometara autoputa, oporavljena je srpska ekonomija, pružili ste ruku svima u regionu, a Srbija je ponovo poštovana u svetu. Na šta ste najviše ponosni? I drugo pitanje je kako komentarišete to da ove rezultate neki ekonomski i politički lideri u svetu, vaši politički protivnici ovde u Srbiji? Ne bih danas da govorimo o političkim protivnicima, oni imaju svoj posao i neka rade svoj posao. Želim im mnogo više glasova na nekim sledećim izborima. Verujem da će imati snage sebe da promene i da to sebi obezbede. Što se tiče stvari kojima sam zadovoljan sam, posebno sam zadovoljan jer to je suštinski i strateški omogućilo podizanje puteva. Putevi se grade parama. Znate, može neko da potpiše kredit, ali neko mora to da plati. Može neko da potpiše kakav god hoćete ugovor o bilo čemu, ali neko to mora da plati. Da biste to mogli da platite, morate da imate kontrolisani javni deficit. I mi smo ga, 2012. taj javni deficit bio 6,8%, plus sakrivenih još 2%. To je ono što nismo prijavljivali za Železaru i za mnoge druge stvari. Jer nam je to tako ostavljeno. Sve u potpuno katastrofalnom stanju, razorene javne finansije, ali uređivanje javnih finansija je, i to ne krivicom Ivice Dačića, jer on to nije mogao ni da zna, ni da se bavi, mi smo to tek čuli početkom 2014. koliko je katastrofalno stanje, to ljudi iz MMF-a i Svetske banke, tada smo krenuli u žestoke i ozbiljne reforme i uspeli mnogo toga da uradimo. I druge dve stvari, ili jedna stvar koju možete u dve reči da sublimirate, to su mir i stabilnost. To je najvažniji, to su najvažniji rezultati. To su bez ta dva uslova. Jedno je da imate mir, a drugo je da imate stabilne javne finansije. Sve ovo drugo ništa ne možete da uradite. Dakle, sve ovo drugo je proizvod upravo te dve stvari i te dve činjenice. Jedna je da imate mir i stabilnost, druga je da imate uređene javne finansije. Kada to imate, onda sve drugo možete. Ako nešto od toga nemate, sve ovo možete da zaboravite i možete da bacite. Ne postoji. I pomagaću i za jedno, za ovo drugo nešto manje, ali daću sve od sebe da pomognem vladi u buduće da te rezultate ostvarujemo i da dalje napredujemo ukoliko bude moguće i bržim tempom. Zato što sada smo onaj najteže brdo i najtežu planinu smo prešli. Ima još mnogo kilometara ispred nas, ali tako visokih brda i planina nema. Izvolite. Hvala. Kristijan Velšuc, Austrijska televizija RF. Kristijan, izvoli. Dva pitanja. Prvo pitanje je kada Srbija će dobiti novog premijera i drugo pitanje, autoputeva se očigledno gradi znatno brže nego pomirenje u regiji. Kako vi ocenite stanje u regiji, krize Makedonije, Kosovo, Bosnija i da li je Evropska unija još dovoljna motivacija sa pomirenjem s obzirom na to da put do Evropske unije je vrlo, vrlo težak i vrlo, vrlo dugotrajan? Dragi Kristijan, što se ovog pitanja tiče, za regiju mi ćemo dati i uložiti sve i kao predsjednik Srbije. Mnogo napora ću da uložim, uveren sam i vlada, u očuvanje dobrih odnosa u regionu.
Danas odnose u regionu karakterišu dve stvari. Da imate mnogo tenzija, ali sa druge strane da posle mnogo godina imate jasno izražene probleme, a ne stavljanje pod tepih probleme, kao što smo imali u prošlosti. Kako god okrenete, ova druga stvar i nije tako loša. Bar jedni druge ne lažemo. Bar znamo i mi i Hrvati na čemu smo, oni znaju šta mi mislimo, mi znamo šta oni misle. I verujem da ćemo i sa njima moći da popravljamo odnose. Verujem da smo sa Bosnom i Hercegovinom neku vrstu poverenja uspeli da izgradimo. Ne mislim da su tu odnosi idealni, ali nekakvo poverenje je već uspostavljeno. Sa Crnom Gorom i Makedonijom uvek biste nešto popravili, ali ne mislim da su ti odnosi loši, daleko od loših. Što se tiče odnosa Beograd-Priština, to je najkomplikovanije i tu nam predstoje teški razgovori, ali koliko god da su nam ti razgovori teški, bolje je nego da ne razgovaramo. I zato sam opredeljen da te razgovore nastavimo. Što se tiče vašeg prvog pitanja, već sam rekao, verujem da ću na toj svečanoj inauguracionoj ceremoniji moći da primim novog predsjednika i nove članove vlade. Što znači da tamo do 20. bi to trebalo da se okonča, pošto je inauguracija zakazana za 23. Mislim da sam na sva pitanja odgovorio. Hvala. Marija Savić-Stamenić, RTS. Da, izvinjam se, nisam. Kristijan je postavio jedno važno pitanje. I pitanje oko kojeg sam se zamislio i zato sam ga ostavio za kraj, računajući da dobijem na vremenu da još promislim šta bih vam odgovorio. A to je oko uticaja Evropske unije i da li je Evropska unija dovoljno primamljiva i dovoljno privlačna za sve u regionu da bi mogli da drže stvari pod kontrolom. Slušao sam šta je govorio Edi Rama, šta su govorili svi drugi. Mi nešto iskusniji i stariji već na ovim pozicijama, znamo već i priče koje čujemo iz Brisela, znamo i šta je realno, znamo već i sve drugo. Ja upravo zato, da, naš strateški put i evropski put nema sumnje, ali između ostalog, baš zato što znam da ljudima u Srbiji, možda zato što ja nisam u stanju da to dovoljno dobro objasnim, ili drugi nisu u stanju da dovoljno objasnim, ljudima je svejedno da li mi imamo 7, 8, 9 ili 10 ili 15 otvorenih poglavlja. Ako mislite da to nekoga privlači, ne privlači nikoga. Čak i ove koji direktno dobijaju novac iz budžeta Evropske unije, da pitate ovde, slegnuće ramenima. I reći će šta mi to znači. To pokazuje da smo mi negde bili neuspešni u objašnjavanju sopstvenog posla, ali sa druge strane znači da ni Evropska unija baš se nije pretrgla od uspešnog objašnjavanja svoje uloge. Zato sam upravo pokrenuo ideju oko regionalne ekonomske zone, jedinstvene ekonomske zone, zato što ja vidim budućnost Srbije, naravno, u približavanju Evropskoj uniji, ali neće to samo od nas zavisiti hoćemo li biti članice ili ne, kao što vi, gospodine Kristijan, znate dobro. Već želim da mi budemo motor rasta i motor razvoja, da ljudi žive bolje, a onda neće preterano da razmišljaju da li ćemo negde da budemo prihvaćeni 20. 22. ili ne znam koje godine. I zato i kroz ta poglavlja i kroz sve drugo ništa posebno ne obećavam. Obećavam pre svega razvoj Srbije i napredak Srbije. To je ono o čemu sam govorio. I mislim da to sve veći broj zemalja u regionu razume. Čini mi se da sam na sličan način razumeo i Edija Ramu. Čini mi se da sam na sličan način razumeo i neke druge, ali ovo za njega znam da smem da kažem, a za neke druge bolje da ja ne izgovaram, neka oni to izgovore. I mislim da je Evropska unija to razumela i da zato sad Evropska unija želi svoj dodatni uticaj na regiju upravo zbog toga što i oni shvataju da smo možda mi grešili, da su možda oni grešili, da bi trebalo nešto da promenimo u tom nastavku našeg zajedničkog puta. To je ono što sam mogao da odgovorim. Hvala. Ono što bih više rekao nije za funkciju koju ću uskoro da obavljam. Marija Savić-Stamenić, RTS. Marija, izvoli. Rekli ste čime ste zadovoljni, čime niste zadovoljni. Drugo pitanje je da li ste vi već doneli odluku ko će biti premijer? I treće pitanje, juče ste govorili o promjenama Ustava, da ćete se u narednom periodu više baviti strateškim stvarima, pa kada je u pitanju Ustav i onaj deo koji se tiče ovlašćenja izbora predsjednika, šta mislite u kom smeru će se to kretati? Hvala vam. Nisam pohvalio rad Kancelarije za javna ulaganja. Zahvalan sam Marku Blagojeviću za kojeg mislim da je veliki posao obavio.
I upravo dolazimo do toga čime nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan izgradnjom i iskorišćavanjem novca za kapitalne investicije u svim ministarstvima. Nigde, i to obično ljudi misle da je to pitanje za Ministarstvo za građevinarstvo i infrastrukturu. Nije, samo jednim delom. To je pitanje za gotovo sva ministarstva. Mi ne možemo da se izlečimo od tih boljki tendera od Narodnog muzeja, to je Ministarstvo kulture, do nabavke naoružanja, do svega drugog. To su stvari koje ne možete da razumete da je moguće da vam se događaju, a ono što me najviše pogodilo i što je moj, rekao bih, najveći, možda jedan od najvećih uspeha uz Železaru i Kontinental, a istovremeno i najveća žal što to nije završeno i što će biti tek za koji mesec urađeno, ali svejedno ljudi će to da dobiju, ali žao mi je što nije ranije završeno, to je Klinički centar Niš. Znači, živ se pojedok zbog toga i ne mogu da razumem ni Ministarstvo zdravlja, ne mogu da razumem ni mnoge druge, ne mogu da razumem da nisu spavali u Nišu. Terao bi ih lopatu po lopatu da unose i sad će neko kaže ne radi se tako, pa tako se radi. Tako sam pola stvari uspeo da završim brže ili na vreme. Da nije tako bilo, ništa ne bi bilo završeno. I ja se jedem što ja nisam tamo bio i što nisam to radio svaki dan, što se nisam preselio 4 meseca u Niš da ih nateram da to uradim. Eto, to mi je apsolutno najkrivlje, jer to kad budete videli kako izgleda za koji mesec, sami nećete moći da verujete da je to bolnica u Srbiji. Nećete moći da verujete da je to bolnica u Srbiji. To izgleda kao najbolja bolnica u Švajcarskoj. Izgleda kao skoro kao ona Cleveland bolnica u Abu Dhabiju, koja je izrađena u skladu sa najvećim i najboljim standardima Cleveland bolnice u Americi. Dakle, bukvalno tako izgleda. I presrećan sam što će da bude u Nišu, što će ljudi sa juga i istoka Srbije to moći da koriste, ali eto, užasno mi je žao i teško što to nije završeno na vreme. I nemoj da mi drže predavanje oni koji ni jednu bolnicu nisu izgradili, koji ni jedan dom zdravlja nisu izgradili, a kamoli bolnicu. Mi samo u klinički centar ulažemo 180 miliona evra. Samo nemoj oni da mi govore o tome. To je mogu da govore oni koji nešto grade i rade. Ali ja sam to teško primio i bezbroj puta sam i povisio ton i bezbroj puta sam imao pritisak preko 200 zbog toga i još se jedem što kad sam bio u Nišu, što nisam produžio, što nisam ostao u Nišu, što nisam tad video da me varaju i da me lažu oko rokova. Još to sebi ne mogu da oprostim što su me namagarčili. Eto, to je kad me to pitate. Još ste me nešto pitali. Ustavne promene i premijer. Za premijera sam vam već rekao kad će biti, nisam doneo odluku, da jesam, saopštio bih vam je. Išli bismo u Skupštinu za 2-3 dana. Dakle, ići ćemo u Skupštinu, ja pretpostavljam, između 12. i 17. 18. sad. Što se tiče Ustava, to je naša obaveza u skladu sa poglavljima koje smo otvorili, ali tu mora se pokrene široka društvena rasprava. Spreman sam takođe da uključimo sve političke stranke, kompletan civilni sektor, da otvorimo široku društvenu raspravu o tome, da vidimo gde mi to vidimo Srbiju i za 20 i za 30 godina, ne gde sebe vidimo za 2 godine u političkom životu Srbije, nego gde Srbiju vidimo za 20 i 30 godina. I u skladu sa tim da donosimo odluke kako da uredimo naš Ustav. Ako bude moguće da postignemo konsenzus, ići ćemo na promjenu Ustava, a da ga neko oktrojiše ili donosi na silu tako protiv narodne volje, taj slučaj, tako nešto neće se dogoditi. Izvolite. Hvala, Gordana Uzelac, televizija Pink. Imam 2 pitanja. Prvo pitanje je za svakoga, imate poruku i za vladu i za građane. Šta biste kao premijer poručili novom predsjedniku? I moje drugo pitanje je kako tumačite ove kontramitinge koji su zakazani za sutra i ovo što organizuje Saša Janković i poziva na okupljanje širom Srbije? Kome da poruku novu? Predsjednik. Samom sebi. A sebi? Pokušat ću da ne izgubim energiju i da upravo radim ono što najviše sekira one koji nikada i nikako ne mogu da me pobede, a to je da probam da radim još više, još ambicioznije, još bolje i još uspešnije za Srbiju. Ako bude mogao u redu, ako ne bude mogao, to će biti za mene fijasko. Ja hoću da se dičim radom, a ne neradom. Kao što bi neki želeli, zato što ne znaju kako bi me drugačije pobedili. Tako da će to da nastavimo. Što se ovih drugih tiče, drago mi je da posle Slobodana Miloševića moji politički protivnici organizuju kontramitinge. Veoma sam radostan zbog toga. Hvala. Imamo još 2 pitanja. Samo Marija Ilić, Srpski telegraf i Ivana Konstantinović, B92. Marija, izvoli.
Dobar dan, Marija Ilić, Srpski telegraf. Nekoliko pitanja za vas. Gospodine Vučiću, da li razmišljate o povlačenju ili zamrzavanju funkcije u Srpskoj naprednoj stranci? Takođe, kako ocenjujete sve češće pretnje o stvaranju velike Albanije, posebno uoči izbora na Kosovu i Metohiji? Poslednje takvo upozorenje izneo je bivši zamenik šefa CIA za Balkan, Steven Meyer. I treće pitanje, šta su vama ministri poklonili? Su im nešto poklonili? Oni su se pohvalili knjigama. Da, dobio sam od Ivice Dačića knjigu Ciljevi od Tresija i dobio sam od Rasima Ljajića Zemlja banja, Srbija naravno. Ali uglavnom dobijam knjige. Od Nele Kuburović sam do sada dobio više knjiga. Razmenjujemo tako knjige. Ko šta misli da neko drugi treba da pročita. Što se tiče Velike Albanije, kada nešto ponovite milion puta, a govorite kako su to bajke i izmišljotine nekih drugih, onda znači da vam je to cilj. Ja mislim neostvariv. I daćemo sve od sebe da taj cilj nikada ne ostvare. Što se tiče prvog pitanja, šta je bilo prvo pitanje? Umoran, šta da vam kažem? Povlačenje i zamrzavanje. Dobit ćete precizno da ne bi bilo da sam to smetnuo s uma. Jer sam video sve one koji su ne samo mrzeli, na početku su ga mrzeli, a potom su ga napadali najstrašnije, zatim prezirali. Ne postoji odvratno osjećanje koje nisu imali i koje nisu kroz svoje pero i kroz svoj glas pokazivali prema Tomislavu Nikoliću. Ali jedan put je sve dobro, samo ne bili videli kako bi mogli jednog dana da pobede SNS. Ja ću vam uskoro saopštiti i od kog trenutka neću biti predsjednik SNS-a i od kog trenutka, a strankom se ne bavim već dugo vremena, samo u izbornoj kampanji, pomognem stranci za koju mislim da je doprinela menjanju Srbije, za koju mislim da je u istorijskom smislu doprinela dramatičnim promenama u Srbiji, promenama koje uvode u moderan svet, u pristojne, ozbiljne i odgovorne zemlje i zato ću pomagati SNS. Odavno nisam neko ko je stranački čovek. U tom smislu da provodim neko vreme i da se bavim stranačkim aktivnostima. Ponekad, i to ću im uvek dati dok misle da i moje ime nešto znači, ljudi iz SNS-a kažu Aleksandar Vučić i oni imaju moju podršku da to urade, zato što bez SNS-a ovako velike, ovako dramatične i ozbiljne promene ne bi mogle da se dogode. Ali ja, za razliku od drugih, ne mislim da ostajem na vlasti još 10 godina, iako bi neki pomisli da mogu još 20 godina sa podrškom, da imaju upola podršku kakvu ja imam. Da imaju upola takvu podršku. A svi zajedno pa nemaju upola. Ali uskoro ću, kada budem predsjednik, obavestiti građane Srbije o tome, jer ja, znate, sve planiram. Kao što sam planirao i uvek vam govorio da ću sa lakoćom da ih pobeđujem, u svu podršku koju su imali od medija, spoljnog novca, unutrašnjeg novca i tako dalje, od svega drugog, da ću sa lakoćom to da činim, svoje obećanje sam ispunio. Tako će i ovo da se dogodi, zato što želim da Srbija bude normalna zemlja i da neke mlađi i drugi ljudi, imam još neke ideje i još neke promene koje u svojoj političkoj stranci i na političkoj sceni mislim da provedem u delo u određenom narednom periodu, a posle toga neki drugi ljudi neka taj put nastave. Ja bih želeo da mene pamte kao što u Nemačkoj pamte Šredera, kao što pamte neke druge koji su ostavili svoj reformski pečat, bez obzira na sve ono što bi neko negativno govorio u javnosti, zato što nikada nisam bio zainteresovan, jer podsjetit ću vas za to šta oni govore, jer Churchill je davno rekao da je najbrži put do propasti ukoliko vas svi vole i ukoliko vas svi hvale. To znači da nikada ništa dobro za svoju zemlju niste uradili. Ja sam ponosan na činjenicu koliko me ljudi u Srbiji voli, podržava i poštuje, ali isto tako ponosan na činjenicu da svi oni koji govore nešto protiv mene mogu to potpuno slobodno da izgovaraju, mogu najslobodnije da protestuju, čak i protivzakonito, čak i mimo zakona, i da ih nikada niko ni mrko ni popreko ne pogleda, a kamoli da provodi bilo kakvu intervenciju ili bilo šta slično. Takva je Srbija demokratska zemlja,
Srbija će biti demokratska zemlja, u Srbiji nema ni političkih ubistava, ni političkih progona, niti bilo čega drugog. Da li Srbija može da ima još više demokratije? Naravno da može i spreman sam uvek i po tom pitanju da razgovaram sa onima koji misle drugačije, ali sa onima koji misle da razgovaraju. Sa onima koji misle da će nekoga da uvrede ili da su jači, uvek ću im reći niti možete da uvredite, a verujte mi da niste ni jači. Ni intelektualno, niti bilo kako drugačije da to želite. I uvek spreman da se takmičim i u znanju jezika, i istorije, i geografije, i čega god hoćete na bilo koji način. O fizici ne znam ništa, da vam iskreno kažem, ali u ovome sa svima njima zajedno. I ni o čemu neće da pobede. Šta da im radim? To sam im obećao, to ću da im ispunim. Još jedanput na još jednim izborima i onda posle toga su me skinuli sa svoje grbače. Ajde. B92, Ivana, izvoli. Hvala, dobar dan. Pitala bih vas za Beograd. Da li će izbori da izbori izaći sa Socijalističkom partijom Srbije i ko bi bio vaš kandidat za gradonačelnika? Hvala. Siniša Mali je, uprkos glupostima koje svakoga dana slušam, jedan od ljudi koji je najviše uradio u gradu Beogradu, u savremenoj istoriji Beograda. Najviše građevina, najviše fasada, najviše puteva, najviše ulica, apsolutno svega najviše. Čovjek koji je javne finansije vodio na izvanredan način. Sa 18,63% deficita spustio ga na 6%, vratio 450 miliona evra duga. To je uradio Siniša Mali. Napravio najveći projekat u jugoistočnoj Evropi od onih ruševina, najodvratnijih baraka, zmija, narkomanskih špriceva, napravio najelitnije i najlepše šetalište u ovom delu Evrope. Čovjek koji je uložio mnogo truda, energije, a mi ponekada, imao sam sreću da smo zajedno radili i želim da mu odam priznanje jer neće biti gradonačelnik. Više želim da mu odam priznanje jer kada sednem uveče i ja vozim ili on vozi, a ja pored njega ili on pored mene kako hoćete, pa idemo pa gledamo gde šta sve nije u redu. I onda to popravljamo i onda nameštamo svetlo i onda radimo sve drugačije. Sve od ovih crveno-plavo-belih svetala koje ste mogli da vidite nekoliko meseci do svih drugih detalja koji su ulepšavali naš grad. I to smo stalno radili. Kad odem u Odžake, kad odem u Niš, kada vidim da nešto nije u redu. I zato mi je žao što više nisam provodio kao predsjednik Srbije, više ću provoditi u drugim delovima Srbije. Odmah kažem, ajde da to rešimo, ajde da to pomognemo, ajde da to uradimo. Kad bi svi imali Sinišu Malog, mnogo bolje stanje bi u celoj Srbiji bilo. Nažalost, zbog najpokvarenije kampanje u kojoj je uloženo mnogo novca s polja, direktnog novca, u rušenje onoga što je radio Siniša Mali, a on nije kao ja spreman da se politički tuče svaki dan i da odgovara na sve. Već je čovjek koji je stručan, koji je radio svoj posao, ćete vas podsjetim na one laži od 24 stana. Pa li ima nekog sada nije sramota tu koja je lagao o njegovih 24 stana? Sjećate se onih izmišljotina da ima čovjek u Bugarskoj 24 stana, ne ima jedan stan, u zgradi gde ima 24 stana, koji je zaradio mnogo pre ulaska u vladu, mnogo pre ulaska u bilo kakvu politiku. I to dok je nešto radio upravo sa onima koji su ga kritikovali i napadali. I to kao stručnjak. Imam određene ideje za gradonačelnika i verujem da dobro sagledavam budućnost Beograda i mislim da će to biti gradonačelnik Beograda. Ja znam da svi sanjaju, čeznu, maštaju, kao i uvek da će da pobede na nekim izborima. Neće. Opet će da kukaju kao i posle svakih izbora. Jednom kukaju posle poplava, jednom kukaju posle ne znam više ni ja čega. Svaki put je bilo, ovo su izbori kad je gotov. Zapamtite i danas šta sam vam rekao. Dakle, gradonačelnik Beograda bit će odgovorna i ozbiljna osoba koja će pokušati, makar energijom i sposobnostima, da donekle dostigne gospodina Malog. I neće biti od onih koji bi Beograd da ruše, ruže i da samo kukaju nešto po ceo dan, a da nikad ništa ne rade. Od kuknjave i nerada nema ništa. Samo onaj koji radi zaslužuje poštovanje,
a mene baš briga da se dodvoravam i vama novinarima i svima drugima napadajući Sinišu Malog, jer ne mogu da napadam onoga koji je ostavio izvanredne rezultate iza sebe. A mene interesuje šta piše na semaforu. A neki od vas najviše vole one kad piše 0,6 na semaforu da kažu sudija ga oštetio što je izgubio samo sa 6-0, mogo i sa 9. Ja ne volim te, ja volim one što pobeđuju sa 6-0 i 2-1, meni je to sve jedno, ali volim da na semaforu piše rezultat na strani onoga koga podržavam, a to je napredak Beograda, to je prosperitet Beograda. Ne zaboravite, kada je preuzeo grad, grad je imao 63 kategorisana hotela. Danas ih ima 100. Niče vam Hilton, niče vam St. Regis, W dolazi, sve najbolje svetske lanci dolaze u Beogradu za nekoliko godina. Drugi grad, došla vam i IKEA, koju ste čekali vi 15 godina. Pričali kako je to najvažnije čekajući da neki tobož vaši dovedu IKEA-u. Pa nisu uspeli, zašto IKEA traži stabilne finansije, IKEA traži stabilnu ekonomiju, stabilno makroekonomsko okruženje. Ali mi, ti primitivni, ovakvi i onakvi, mi smo to uspeli da uradimo. I u tome pokazali razliku. A razlika je u radu, a ne u neradu i kuknjavi. Hvala još jedan put i sad imam jedan poziv za sve vas. Ja sam ovde spremio negde, pošto je to industrija koja napreduje u Srbiji, to je vinarska industrija, spremio sam da vam poslužim, to su srpska vina, sve. A rano je, pa ćemo više bela da služimo nego crvena, nadam se da smete po jednu čašu da probate. Ja čestitam vinarima Srbije na sve većim uspesima i želim da ih podstaknem da još uspešnije rade, jer će biti i više subvencije u budućnosti za njihov rad i delovanje. Hvala i građanima, beskrajno hvala, beskrajno hvala na ogromnoj podršci, na svemu što su činili za svoju zemlju, za svoju vladu i ja bez građana Srbije ništa ne bih mogao da uradim i ništa ne bih mogao da postignem. I hvala još jedan put i nastavit ću da se borim i da radim vredno, uprkos željama mnogih da sedim i da ne radim kao što ne rade njihovi ljubimci. Hvala vam i sve najbolje vam želim. Hvala predsjedniče, dragi kolege, hvala vam, veliko je zadovoljstvo bilo sarađivati sa vama, a sada vas u ime predsjednika vlade pozivam na koktel.